Gotovo 1000 zvanica sa brojnim političarima, kolegama, novinarima, celebrity ličnostima i prijateljima dnevnog lista Alo okupilo se na velikoj zabavi upriličenoj povodom 12. rođendana ove novinske kuće koja beleži stalni rast tiraža iz godine u godinu. Reklo bi se da je klub Kasina bio mali da primi sve zvanice koje su došle da proslave ovaj jubilej. Mi smo u slavljeničkom raspoloženju, došlo je puno poznatih ljudi, puno prijatelja, puno i rođaka i javnih ličnosti. I prosto jako da mi je drago što su svi ovdje i što slave zajedno sa nama. Ovo večer je nama zaista jako važno. Naša firma Alo Media System D.O. slavi 12. rođendan. I Alo dnevne novine i Alo RS portal i jako smo srećni i jako želimo da mnogo godina slavimo u ovakvom raspoloženju. Godina je bila preuspešna, Alo dnevne novine, odnosno narodne novine, kako ih mi zovemo, beleže veliki rast. Alo RS portal je najbrže rastući portal u Srbiji i zaista mislim na medijskom nebu da smo najjača kompanija trenutno, a nadamo se i dugoročno. Rođendanska žurka, kako su je nazvali domaćini, održana je u najboljem mogućem raspoloženju, u želju svih prisutnih da novinska kuća Alo nastavi sa uspešnim poslovanjem i obara rekorde sopstvenog tiraža, što je trend ove kuće još od samog nastajanja.